Pozdrav ljudi, ja sam Bane, novi youtuber i u buduće ću snimati šta mi padne na pamet jer ona prva epizoda je bila živo sranje, znači imao sam 2 pregleda, ali dobro, to je za početak i mnogo. Za početak. No dobro, idem to ovdje stavim, ima se šogiram, dobro, ajde mi da počnemo da igramo Counter! Dedust 2x2, nećemo Dedust 2x2, nego ćemo mi da uzmemo jebote počesto ko Srbijom da pričam, totalno sam poludeo. Gledaj, ovdje je neke nove, vidi, neke nove servere sam dobio, neće ova epizoda mnogo dugo trajati jedno 5 do 10 minuta jer pošto nije ono drugi ili prvi, ne znam ja već koji klip, vidjet ću da se pripremam za sljedeće koje imam mnogo priprema, znači trebam neke prepreke, neke zamke za sljedeći klip, a to je vožnja helikopterom daljinsko upravljanje. Znači mnogo je teško, treba barem jedno 20-ak dana da se napravi pokušat ću mi to da snijem. Počeli smo. Server, majke mi, ekstra server. Znači server je do jaja. O, idemo u parkour. Ovako Minecraft je mi parkour. Niski, pogledajte, beži tamo, ćelovi. Ne, joj. Ne. Wow. What the fuck? Idemo, level 2. Kako se ne popim tamo? Nije jas. Ubiši me, mamu im jebem!